best NBA career. Bogdanovich with six. It's in and out, and it's put back in. Bielitsa and one. I love it. Hey, Dosic. No look inside for the jam. Pa mislim da smo mi generalno nekako jako talentovani za košarku i to pokazujemo iz godine u godinu. I kogod ne igra na prvenstvu i pred bilo kog prvenstva odlazimo kao oslabljeni i uvek se vraćamo sa nekim medaljama zato što smo mi stvarno talentovani za košarku i neko ko jedna od retkih zemalja gde je možda, ajde, ne mogu kažem da je košarka, ajde, ili možda može se kaži da je košarka u Srbiji sport broj 1, ajde, uz futbal. Da imamo zaista jako talentovane dece. Ja mislim, možda je čak i mali broj pet igrača da imamo u NBA. Sigurno da tu ima još potencijala i još igrača koji bi mogli da igraju ovde, ali ja se nadam da će oni doći u narednim godinama, jer stvarno je ovo najbolja liga i liga koja je najbolja za svakog igrača. Mislim da Srbija je zemlja košarke i pre nas su bili jako dobri igrači i posle nas će biti jako dobri igrači, tako da to ne valjda u genima da budemo jako dobri u košarci. You look at one of the saddest things to me about the breakup of the Balkans was the team. Jedna od najtužnijih stvari za mene kada je reč o raspadu Jugoslavije jeste tim za koji je Vlade igrao, koji je trebalo da bude zajedno. Dražen Petrović, Toni Kukoč, Vlade, Đorđević, Danilović i tako redom. Bodiroga. Bodiroga je fenomenalan igrač. I kad pomislite da se ta zemlja raspala, a da i dalje u NBA ligi imate Slovence, Bosance, Hrvate, Srbe, to je neverovatno. Kada pogledate mapu i vidite koliko je mali taj region, mislim da je to prilično izuzetno. Međutim, mislim da su ključni visina i iskonska ljubav prema košarci, sportu koji je toliko prihvaćen. Uči se, organizovan je i strukturiran, tako da nema odstupanja. It's amazing to me to have as many good players as Serbia does. Neverovatno mi je da neka zemlja ima toliko dobrih košarkaša kao Srbija. Mislim da selektor Đorđević sjajno radi svoj posao. Veliki je trener, tako da njihov program, način na koji se igrači razvijaju, na koji vide igru, to je njihova velika zasluga. Zaista prilično izvanredno. But it's pretty amazing. Srpska košarka i NBA liga. Priča koja je zvanično počela pre skoro 30 godina dolaskom Vlada Divca u Los Angeles Lakers-e, a dobila novu dimenziju deceniju kasnije. Sacramento je glavni grad Kalifornije, a za ljubitelje košarke iz Srbije postoje prestonica košarke u Americi krajem 1990-ih i početkom 2000-ih, kada su u ljubičastim dresovima tima iz Severne Kalifornije nastupali Vlade Divac i Peđa Stojaković. Stojaković je prvi potpisao ugovor sa Kingsima u leto 1998. dok je Divca morao da sačeka do januara 1999. kada se završio lockout u NBA ligi. Njih dvojca su tim iz Severne Kalifornije doveli do finala Zapadne konferencije 2002. godine, što je i dalje najveći uspeh kluba od dolaska Kingsa u Sacramento 1985. Divac i Stojaković danas su u upravi kluba, a od ove sezone dres Sacramenta ponovo nosi jedan srpski košarkaš, Bogdan Bogdanović. Mislim da sam došao u pravo vreme. Nikad ne znate ono svoj put neki, ako bi sad kreirao u glavi, kao šta bi bilo kad bi bilo. Ali mislim da sam uvek birao onako rezonski, da nigde nisam srljao ili rizikovao nešto. Jednostavno sam se samo držao svog rada, svog posla, svog dela posla. Uvek sam verovao i sanjao da ću ja doći u NBA i da ću igrati u najjačoj ligi. Stvarno je bilo tako, ali nikad nisam hteo da preskačem te korake. A sad, da se otvorilo u nekoj situaciji, ko što je moglo iz Partizana, mogu sam i odmah da odem, jer sam bio i prva runda i jednostavno sam pričao sa tim ljudima, čak iz Phoenixa, i oni su tad rekli, mi želimo tebe, ali mi imamo previše igrača na tvojoj poziciji. Tako da, bilo mi je opet ta teško da ja igram neku Euroligu i želeo sam i da osvojim tu Euroligu i znao sam da imam potencijal da uradim to i da odem u neki veći klub. I onda, teško mi je bilo to da prihvatim da dođem u Phoenix, pa sad nekako mi je delovalo kao
korak nazad. Dođem u Phoenix i da igram za drugi tim. Mislim da igram za drugi. Da sam s prvim timom i drugim timom opet da prolazim istu priču ko sa Partizanom prvih godina. I onda mi to malo, ok, rekao, dobro, ajde, ostaću ja u Evropi. Jedno, kažem opet, birao sam rezonski, birao sam onako kako se, imao sam da izaberem, hoćeš to, hoćeš ovo. I onda je bilo tu par ponuda od Evrolige i onda sam birao trenera i Željko. Od momenta kad smo došli u Kings, krenuli smo sa razgovorom koji su tu od naših igrača i koji bi bili zanimljivi da se priključe našem programu. I naravno gledali smo koje ekipa imaju prava od naših igrača i jedan od najzanimljivijih je bio i Bogdan na kojeg su imali prava Phoenix Suns i tu smo 2016. Tokom drafta uspjeli da napravimo tu trampu i da dobijemo Bogdanova prava. Mi smo bili upućeni u Bogdanov kvalitet i u Bogdanove igre u Evropi. Naravno, Bogdan je veliki dio ovog našeg programa ovdje što pokušavamo da dovedemo na jedan dobar nivo i on je deo naše budućnosti, kao i ostali mladi igrači koji su draftovani 2015. i 2016. Tako da očekujemo od Bogdana još bolje igre i verujemo u njegov potencijal. Verujemo kada ima loptu u rukama. Ne mislim da je šuter, mislim da je playmaker koji odlično šutira. Organizuje akcije, još se privikava na brzinu igre ovde, s obzirom da je igra u Evropi. Svakom igraču je potrebno vreme, nekom dve godine, nekom dve nedelje, a on brzo uči, veoma je savestan, uvek misli na tim, sjajan saigrač, sjajan na treningu, jednostavno veoma dobar momak. Takođe, voli velike trenutke, što i sami znate, ne plaši se da preuzima odgovornost i zaista mi je zadovoljstvo da ga treniram. Bogdanović je sigurno najpoznatiji saigrač. Legendarni Vince Carter, koji je nedavno napunio 41 godinu, takođe je impresioniran, posebno Bogdanovom željom da se dokaže u najjačoj ligi sveta. Mislim da je iskusan ruki koji zaista razume igru i koji želi da uči i napreduje. Očigledno, došao je u nešto drugačiju ligu, u kojoj se igra drugačiji stil. Potrebno je privikavanje, ali mi se definitivno osjećamo vrlo sigurno kada je na parketu i kada je lopta u njegovim rukama. Obožavam Bogija, on je super momak. Vrlo privržen, njegov karakter je zarazan. Volite da imate takve igrače u svom timu koji vam uvek pomažu. Svi kažu da je ruki, ali za mene on to nije. Dugo je profesionalac, igrao je u Evropi i zna kako se igra košarka, a meni pomaže na parketu da bolje organizujem akcije za svoje saigrače. Trudi se da mi doda loptu u pravo vreme i nekada mi kaže, buddy, ovde treba da budeš. Ili ako mu ne dodam kada treba ili nekom drugom, on mi kaže, treba tamo da dodaš. To nam svima otvara prostor. Tako da je na neki način kao trener na parketu. Drago mi je da ga imam ovde. Vrlo je zabavan momak. Izlazimo zajedno i provodimo se. To je Bogi iz Srbije. Znate kakvi su tamo. Zabavni i puni energije. Da li te naučio nešto na srpskom? Naučio me je ružne reči, ali neću da ih izgovorim. Zovemo jedan drugog brate i ajde. Ajde, let's go. Novinarka lokalnog dnevnika Sacramento Bee, Eileen Voazen, prati Kingse već više od 20 godina. Bila je tu kada su došli Peđa i Vlade, sada je svedok Bogdanovog sazrevanja. Well, what's interesting is you mentioned Vlade and Peja, my relationship and years covering them. I actually met Vlade in 89 when he first came over. Interesantno je da pominjemo Vlade i Peđu, moj odnos s njima i godine praćenja. U stvari, ja sam Vlada upoznala još 89. kada je stiglo njih pet Evropljana, a za razliku od Bogdana, Vlade nije znao reče engleskog. Stoga je bio mnogo težoj situaciji u slučionici Lakersa. Košarka jeste univerzalni jezik, ali morao je da uči u letu. Bogdan govori engleski veoma dobro, sve bolje, i tranzicija je bila mnogo lakša. Također je stariji, Vlade i Peđa su stigli sa 20 godina. Bogdan sad ima 25. Njegova tranzicija je bila gotovo savršena. Mislim da je ono što je toliko impresioniralo ljude kada su ga videli uživo, njegova košarkaška inteligencija. Osjećaj za igru mu je senzacionalan. Zna kada da doda, kako da doda, kada da napadne koš, kada da šutne. U odbrani mislim da je bolji nego što je većina očekivala. Sjajno se ponaša, saigrači ga baš vole.
Ovde imate mnogo bekova, ali nema animoziteta, nema ljubomore. Oni i Buddy Hield su posebno bliski. Bogdan je jednostavno odličan saigrač i veoma dobar košarkaš. Mislim da je jedna od svetlih tačaka Kingsa ove sezone. He's just a wonderful teammate and a very good player. I think that he's one of the bright spots for the Kings this year. Zbog činjenice da je prošlo 3 godine od kada ga je Phoenix izabrao na draftu 2014. Bogdanović nije morao da potpiše ugovor po ruki Skali, tako da je u NBA stigao kao najplaćeniji novajlija u istoriji lige. Nemam tu vrstu opterećenja kao najplaćeniji ruki, pošto ovde se to tako ne gleda. Ovde drugačije. Nemaju sad neka veća očekivanja od tebe zbog toga. Da, nije to. Nije to sad nešto spektakularno, kao što se kod nas recimo pisalo. Nije to ništa veliko. Ali jednostavno taka je bila moja cena tu na tržištu i toliko je bio salary cap otvoren od Sacramento, jer na primjer, da nije otišao Bugi, Cousins, ne znam da li bi ja mogao da uzem te pare, ne znam ni da li bi ja ostao u Evropi. Ne znam, mislim, to je ono što kažem, to se ne zna. Ne juriš ti pare, nego juriš ovu situaciju. Tako je, nije jednostavno izabrao bi da li ići u NBA i igrati. Ja sam samo tražio minute, ja nisam. Ovo se samo posle, jednostavno se otvorilo. Ja, to sad zvuči glupo, ali je tako, stvarno. Eto, ja sam bio trejdovan i ostao je taj Cousins i trebao da potpiše on ugovor. Pa bio je tu i taj Rudy Gay Afalo. I gomila igrača je bila tu. Znači, ja uopšte nisam video tad u neko mesto tu. Znao sam da je bolje nego Phoenix, ali opet nisam video ja to mesto slobodno. Pa onda su posle tog trejda doveli su Buddy Hilda, pa onda opet zapitaš se samo, pa dobro, on je dvojka, ja sam dvojka, kao dobro, ajde, ja mogu i da igram neke druge pozicije, koje na trojici, Ketsu, ne znam. Tako dođeš u situaciju samo da razmišljaš, ali sve drugačije kad dođeš, kad se odlučiš. Mislim da tu nema, pogotovo kod nas ovde, ko je koliko plaćen. To je od prvog dana ovaj trener. Meni je to, isto sam čuo tu priču, ali to od prvog dana je on naglasio u fazonu kao mi nećemo gledati u papire i ugovore, nego koliko zasluži po igrama, po zalaganju na treningu, ostajanju i stvarno ovde. Znači, kao da sam se vratio sad u 18 godina tamo Partizan kad sam počinio, kad su svi bili ono mladi, svi željni da treniraju, svi, znači, bukvalno je sad tako i ovde. Svi dolaze sat, dva ranije, pripreme, terapije, individualni trening, individualni drugi trening, trening zajedno, pa onda još ostajanje post treninga, baš se radi neverovatno. Sacramento kao grad za život u NBA-u, baš smo pričali pre ovog razgovora, ostavlja ti dosta prostora da se koncentriš na košarku, to je pretpostavljeno ono što ti se najviše dopada. Jeste, nije na primjer, kad sam pričao o Sacramentu sa ljudima, oni su pričali, selo, ovo, ono, nije to veliki grad, ne znam. Jednostavno, jeste, i Peđa mi je rekao, ranije stvarno ništa nije bilo ovde i ulice su bile onako, nije bilo restorana, bilo je par tih i onda svi tu dođu, pa ne možeš ni tu baš da jedeš. Još su oni neverovatno popularni ovde bili. I sad su, a ne mogu zamisliti kako je tad bilo. I onda on sad treba da ode tamo da jede, a ono je puno. Tako da, dosta se promenilo, oni dosta ulažu u izgradnji, mislim, te objekte koje otvaraju, sve su novi, malte ne, po godinu, dve dana. Znači, imaju 2-3 ulice koje su pune, ova L, ne znam, još par ulica tih. Da, pa da, neke. Jedna su do druge. I pune su onako tih kafića i restorana, ali mi se sviđa što ima ljudi. Naprimjer, bio sam u Vašingtonu i tamo mi se samo nije svidilo što je sve to izgleda super, ali nema ljudi na ulici. Nema tu energiju. A ovde stvarno ima neku, ono, gde ti prolaziš i vraćam se s treninga, recimo, ja vidim ljude, vidiš da šetaju ljudi. Drugačija je nekako, drugačija osjećaj. Živ je grad. Da se vratimo malo u vreme kad si kao klinac pratio NBA.
Ko je bio neko ko ti je bio od idola? Da li si uspeo da dođeš u vreme da možda igraš protiv nekog od njih i kako je to osjećaj? Pa, ja sam pratio ono naše, koji su imi tad jutarnje te prenose, B92, Peđa, Divac i Turkoglu su mi bili ono omiljena tri igrača. A posle vremena, ono, kako saznaješ da imaš svoje igrače, naše igrače u NBA-u, onda sam gledao, mislim, Sacramento se raspao tad negde. Posle tog play-offa nisu imali više taj tim, Divac završio karijeru. Peđa je otišao, da, New Orleans, da. I onda nisam više pratio Kingse, nije bilo ni prenosa. I onda sam pratio Kobija. On mi je onako... on me je kupio s onim utakmicama tri puta za redom po 50 poena, ali to je tako, mislim, tad nije bilo ni... Nisam gledao snimke od tih, tek sam kasnije gledao snimke, jer ne znam ni da li sam imao kompjuter tad, ali sećam se toga da sam saznao nekako, ne mogu sad, da li iz priče, da li iz novina, da je bilo tri puta po 50 plus poena za redom. I to mi je onako delovalo nevjerojatno, jer se to desilo u nedelju dana. To nije ono koliko je nas tri nedelje, nego u nedelju dana. I tad sam shvatio koliko oni igraju utakmice u stvari. Koliko je brži ritam ovde nego... Da, mislim da imaju recimo 12-13 za redom preko 40, što je potpuno... Da, nevjerojatno. Dobro, te sezone su bili loši, ali on imao te... I mnogo mi je drago što su sezonu posle ili dve sezone posle toga uzeli i titulu. Jer došli do svoje. Da. Da, ja se sećam one kad je dao 81, to je to izgledalo nadzorno. I onda, pre dve godine, kad je završio karijeru sa 60 protiv Utah u zadnji utakmici. Pa, ja sam igrao play-offs protiv Real Madrida. Igrali smo kući i ja ustajem ovo da gledam oproštenu utakmicu. Mislim, ja sam to posle svima rekao da sam ustao da gledam, iako ne bi trebalo, jer imam ja svoju, ali nisam mogao jednostavno ono... Toliko sam ispratio, bio tog čoveka, 10 godina ga gledam i sad kao da ne gledam i tu posljednju. Rekao, dobro, gledat ću pa šta bude. Naravno, nezaobilazna tema je, Vlada i Peđa su ovde, oni su legende ovog kluba i ovog grada. Imaš ih tu na raspolaganju dok ti počinješ svoju NBA karijeru. Pretpostavljam da nisi mogao bolje da zamisliš. Stvarno nisam. Prvo, neverovatni su ljudi van terena. Puno mi pomažu šta god treba, znači, oni sve znaju koje vrste problema mogu da dođu u kom periodu. Tako da, bukvalno znaju i kada mi pitaju šta je, si rešio ovo, jel ovo, jer znaju i oni da su upadali u probleme kao i ja sada, oni tada u njihovim godinama. Ali i dalje su tandem, to je dobro. I dalje su tako i kad je zezanje i kad je ta neka vrsta neke šale, i dalje su u tandemu i sarađuju i dobri su, stvarno su dobri. Nešto više od 600 km južnije u Los Angelesu još jedan ruki iz Srbije, koji također nije baš pravi NBA ruki, organizuje igru trenutno uspešnijeg tima iz grada Anđela. Miloš Teodosić stigao je u Clippers-e za 30 godina, kao najbolji playmaker Evrolige, u trenutku kada je tim napustio jedan od najboljih organizatora igre u NBA ligi, Chris Paul. Kakav je tvoj utisak sada, posle ovog nekog vremena, dugo si čekao da dođeš, sad si tu, šta je kažemo, 3, 4, 5 meseci koliko si u Americi. Je li NBA ono što si očekivao ili je nešto drugačije? Pa možda i više od onoga što sam očekivao, jer počeo od organizacije kluba, od između ostalog i saigrača, bez podcenjivanja mojih prethodnih saigrača, sigurno je ovo jedna najbolja liga, da igraju najbolji igrači i da sam znao da su uslovi, da je organizacija i da je liga takva kako jeste, sigurno da došao bi i ranije. Jer definitivno sam se uverio da je ovo najbolja liga i gde igraju stvarno najbolji igrači. Da, to sam baš da ti pitam, da li sada razmišljaš možda da je trebalo da dođeš koju godinu ranije? Da, pa evo, sad kad znam, stvarno mislim da sam trebao dođem i ranije, ali opet
ne mislim da je sad preterano kasno i dalje imam još par godina da pokažem šta znam ovdje. I love him. I absolutely love watching him play. I love him around our team. Obožavam ga, apsolutno obožavam da gledam kako igra. Obožavam što je u našem timu. Ima tu evropsku karakteristiku u upravljanju timskog duha, što mislim da je veoma dobro za svlačionicu. Mislim da je veoma pozitivan u smislu građenja timskog duha. Svakako bih voleo da mogu da ga držim više u igri. Restrikcije minuta izluđuju i njega i mene, ali tako je kako je i to se neće promeniti. Međutim, njegov pregled igre, on je neverovatan. Mislim da sam ove godine više nego ikad imao akciju gde je opcija daj Milošu loptu i onda odigrajte nešto. Jer s njegovim mozgom morate da pustite da njegov mozak radi to što radi. Ja ne znam šta se unutra dešava. Niko drugi to ne zna, ali to radimo često i uvek uspe. Jednostavno, on je genije za košarku. To je moj čovek. Odličan je, izuzetan talenat, toliko je pametan igrač. Veoma sam srećan što je u našem timu. Nadam se da će biti ovde još dugo godina. Vrhunski talenat, jedan od najboljih playmakera s kojim sam ikada igrao i sve nas čini boljim. Kada ima loptu u rukama, pravi veliki pritisak na odbranu zbog svojih dodavanja, a takođe je i dobar šuter. Vrlo smo srećni što je u našem timu. When he came to us, we knew we were getting the best of the best of Europe. Kada je došao, znali smo da dobijamo najboljeg u Evropi, jednog od najboljih igrača. Mislili smo, konačno imamo nekog ko može da dribla, da šutira, da napravi da se lopta kreće, čak i bolje nego Chris Paul. Kada se povredio, razočarali smo se. Ali od kada se vratio, igra sjajno, pogađa trojke, dodaje bez gledanja. Svima koji dolaze na utakmicu, kažem, samo gledajte Miloša, njega treba da gledate. Watch Milos, he's the one to watch. So, Milos, go Milos. Iskreno poremetilo nas je jako nas poremetilo veliki broj povreda koje smo imali u prethodnom periodu i polako stvarno krećemo se oporavljamo od svih tih povreda i da pružamo bolje igre i da se vraćamo neki ritam koji smo uhvatili na samom početku sezone da smo vezali 4-5 utakmica za redom. Mislim da ono što ekipa i što treneri traže od mene, ja se trudim da uradim na terenu i mislim da to radim poprilično dobro. Ja iskreno nisam najzadovoljniji svojim igrama jer znam koliko mogu da doprinesem ovoj ekipi i da ekipa igra bolje. Ali opet kažem i ponavljam da ću se potruditi i sigurno sam da će to izgledati još bolje. Teodosić se smestio u deo grada pod nazivom Marina del Rey, u blizini čuvenih plaža Santa Monike i Venisa, ali što je još važnije, svega 15 minuta vožnje od trening centra Los Angeles Clippersa, mesta gde tokom sezone, kada je u Los Angelesu, provodi najviše vremena. Moderni trening centar Los Angeles Clippersa izgrađen je 2008. u delu grada koji se naziva Playa Vista. Ima 4000 kvadratnih metara, sadrži dva košarkaška terena, teretanu, bazen, sve ono što je neophodno da jedan NBA klub funkcioniše tokom duge i naporne sezone. Jedan od košarkaških terena ima identičan parket kao u Staples centru dvorani, nekih 20 km odavde, u kojoj Clippersi igraju svoje utakmice baš kao i njihov gradski rival Los Angeles Lakers. LA je jedan od svakako najpopularnijih gradova, da kažemo, u Americi. Kako si se ti navikao na život ovde? Pa to mi često me postavlja onako i drugari to pitanje. Ja sam, da sam otišao možda, ajde da se Bjelica ili najljuti u Minnesota ili tako neki malo hladniji ili ajde nazovemo i lošiji grad, pa bi moglo da se postavi pitanje kako sam se navikao, ali ipak došao si u LA koji je jedan sjajan grad sa izvanrednom klimom, tako da lako je da se navikneš na nešto što je dobro i što je lepo. Kad pogledaš sada Beograd, Atina, Moskva, LA, ipak Beograd je Beograd. Ipak, Beograd je nešto gde se uvek vraćam, odnosno odlazim sa velikom ljubavi i to je nešto što me onako... Nijedan grad me ne ispunjava toliko koliko me ispunjava Beograd.
Teodosić je u poslednje dve godine na Srebrnom jezeru organizovao košarkaški kamp. Poseta je prevazišla očekivanja, a očekuje se da će i ovog leta biti isti slučaj. To je uvek od nek, ajde da kažemo, 16-17. Godine moje. To je bila želja brata mog i mene da napravimo kamp gde će deca dolaziti da uče košarku, da se pre svega druže. I mislim da smo uspeli u tome, da smo napravili jednu zdravu i lepu priču i da eto, prošle godine je bilo preko 1000 dece na kampu, što ne mislim da je mala stvar. I trudit ćemo se da u narednim godinama pružamo još bolje, ako je moguće, uslove toj deci koje dolaze na kamp i da se druže pre svega i da nauči i da zavole košarku. Ti imaš ugovor još godinu, ovu godinu i još sledeću, je li tako tvoja opcija? Jednu plus jednu, da. Jel vidiš sebe da ostaneš ovde do kraja karijere? Da li vidiš sebe da se vratiš u Evropu? Pa, iskreno, ostao bi ovde koliko god mogu, mislim, zavisi od mene, naravno, odnosno, zavisi od toga šta ću ja pružiti na parketu, ali nekako, kad bi se samo ja pitao, da, naravno, ostao bi ovde, vrlo verovatno i do kraja karijere, ali o tom potom, prvo da počnu da igram na način na koji treba da igram i mislim da posle toga će sve doći na svoje. Veteran među srpskim košarkašima u NBA ligi, iako je ubedljivo najmlađi, Nikola Jokić je apsolutno prva zvezda mladog tima Denver Nuggetsa. Najprodavaniji artikal u timskoj prodavnici u Pepsi centru je dres Nikole Jokića. Kako kažu ovde u prodavnici, Altitude Authentix, dres sa brojem 15 toliko se dobro prodavao da su u jednom trenutku ostali bez njega i morali da naruče dodatni kontingent. Mislim da Nikola Jokić nastavlja da sazreva kao igrač i kao čovek. Mislim da ima veliku sreću da su mu starija braća ovde, Nemanja i Strahinja, koji sve vreme vode računa o njemu. Tako da nije sam došao u Denver, u novi svet, novu zemlju. Verujem da je to što ima porodicu ovde pomoglo, a verujem da mu je i pomoglo i to što je došao u organizaciju u Denveru, koja čini sve što može da mu pomogne na parketu i van njega u svakom trenutku. Takođe, mislim da vidimo mladog momka koji odrasta na parketu i van njega, koji ima ogromno samopouzdanje i koji postaje, mogu da kažem, ikona u zajednici u Denveru. Zbog jednostavno onoga ko je kao igrač i koliko ga ljudi vole i koliko vole da ga gledaju. Kao osoba, on je sjajan saigrač, vrlo nesebičan, tip igrača kakvog želite u timu. S aspekta kakav je igrač, on je u ovu ligu doneo vrlo jedinstven set veština. Neko s njegovom visinom, odličan šuter, sjajan osjećaj za dodavanje, tako nešto nije viđeno ranije. On je jedan od retkih igrača od kojih želite da budu agresivniji, a opet njegov mentalitet je da prvo misli na dodavanje. Sjajno nas vodi ove sezone i zaslužan je što smo jedan od najboljih timova u našoj konferenciji. Da li ga vidiš kao All-Star? O, 100%. Trebalo bi da bude All-Star, bez sumnje. Očigledno možete da vidite njegov napredak na parketu, ali ono što je najzabavnije je bilo posmatrati ga kako raste van parketa, kako se privikava na američku kulturu. Znate, kada je tek stigao, njegov engleski je bio okej, ali sada priča engleski podjednako dobro kao i svi mi. Zaista je zabavno posmatrati ga kako napreduje na parketu i van njega. Jokić je u Denveru u centru pažnje na svakom koraku. U svojoj trećoj sezoni, s obzirom na status u timu i minutažu, definitivno je najiskusniji od svih srpskih košarkaša u NBA ligi. Da, to je malo čudno osjećaj, jer ja iskreno sa Bogdanom sam pričao i on traži neki savet, eto, tako da kažemo mene, kako sam proveo leto, da li sam pravio pauze i tako da što mi malo, onako, mislim, nije toliko velika razlika u godinama, ali ipak i on je igrao i u Partizanu i u Fenerbahčeu, osvojio Euroligu i onda mi je tako nekako bio čudno osjećaj, ja sam nekako najmlađi od svi njih i ja sad treba da dam savet kako nešto treba da se radi. Stvarno je čudno, i Bobi, i Teo, i Bjelica, svi su igrali u velikim klubovima i svi su ostvarili nešto jako veliko u Euroligi i za reprezentaciju i onda dođemo ovde i ja sam nekako ne najstariji, nego možda najiskusniji u ovoj ligi.
Ti si imao i sjajnu prvu sezonu, bio si u prvoj postavi izabran u prvu postavu rukija, ali prošla godina je bila stvarno sezona u kojoj si ti ono, postao poznato ime na parketima širom NBA lige. Sjajna statistika, ne znam, ako se ne varam, 6 triple double u sezoni, samo su Harden i Westbrook i LeBron imali više nego ti. Da li osjećaš da timovi drugačije igraju protiv tebe ove sezone? To obično bude, znači, verovatno si sad ti prvi na spisku scouting reporta, a zna se kako NBA liga vodi računa o tome. Pa, iskreno mislim da ima razlike u odnosu na prethodne dve godine. Možda baš zbog tog napretka koji sam ostvario u drugoj godini u odnosu na prvoj godini, gde sam ostvario, ne znam, 16 poena prosečno, i onda valjda su samo hteli da mene isključili, da obrate veće pažnje na mene. I ja mislim da to rade jer osjećam drugačije, osjećam kada sam na niskom poslu da ljudi dolaze da odvajaju, ili da ne da mi odvajaju, nego da možda više pomažu sa njihovih igrača, tako da osjećam da me čuvaju malo bolje, da kažem tako. I nije ono kad ostaneš gore zbog dobrog šuta s polja, nema više da se povuku, nego te dosta ostaje uz tebe, pa onda otvara prostor za bekove da pa, se uđe. Pa sigurno, to je mislim i neka naša, da kažem, smisao, jer imam dobre igrače koji mogu dobro backdoorove da rade i koji su brzi, imaju dobre promene ritma i onda koristimo to da su centri njihovi, imaju neki pritisak na mene, ne samo zbog šuta, nego baš zbog tih pasova, da mi onemoguće te pasove. A što ja mislim da mi to u stvari hoćemo. There's no doubt that he's got to be top on the scouting report. Nema sumnje da je sigurno na vrhu scouting izveštaja timova koji igraju protiv Nagica. Mislim, morate da ga zaustavite, da ga sprečite da ima uticaj na igru, ukoliko želite da imate najbolju moguću šansu da pobedite Nagice. Mislim da smo videli timove da pokušavaju mnoge različite stvari protiv Nagica, protiv njega recimo. Na početku sezone neki timovi su probali sa nižim igračima, boljim atletama, ali to nije funkcionisalo jer bi ih ugurao ispod koša. A onda su timovi probali sa visokim igračima koje on onda prođe driblingom. Međutim, vidi se da neki timovi pokušavaju da igraju snažnije na njemu, pokušavaju sve da bi ga izbacili iz ritma, ali mislim da je zaista odličan posao uradio da se prilagodi iz večeri u veče. Mislim da odlično prepoznaje šta mu se sprema i da pronađe način da to reši. Mislim, ako sprečite njegovu prvu opciju, on ima drugu, treću, četvrtu. Ovo je bila vrlo interesantna sezona za njega u tom pogledu, jer je na meti protivničkih timova, ali mislim da se drži prilično dobro. Nagici ove sezone imaju mogućnost da produže ugovor sa Jokićem na još godinu dana, ali bi on u tom slučaju u leto 2019. postao potpuno slobodan igrač. Posle tih četvrte godine, ako me uzmu, onda tačno ja sam slobodan i bilo koji drugi klub može da me uzme. Onda rizično za klub, za ne? Pa za njih je rizično, verovatno, tako da... Ajmo da stvarno ne razmišljam o tome. Mislim da ako ja budem pravi, ako... ja budem onaj kako igram i kako oni mene žele na terenu da vide, da to uopšte neće biti problem. Moja želja je da ostanem u Denveru, stvarno, sviđa mi se grad, sviđa mi se trener, sviđa mi se uprava, sviđa mi se navijači, klima je odlična, tako da mnoge stvari, porodica mi se navikla ovde, tako da mnoge stvari mi odgovaraju u Denveru i lepo mi je ovde. Tvoja statistika ove sezone je odlična, otprilike malo bolja nego prošle sezone, ali neki su možda očekivali i više. Znamo da je statistika ovde jako važna, ali moj utisak je da vi igrate bolje i da ti igraš bolje nego prošle godine, da statistika to ne mora da govori, ali da je jednostavno tako. Pa da, tačno, pa... Ja nisam imao neki cilj koja će mi statistika biti ove godine ili tako da sam nešto... Moram imam 20 pojena, moram imam 9 skoku, moram imam 5, 6, 7 masivima asistencija. Nego samo sam hteo da pobeđujem i mislim da je to je naš posao da pobeđujemo. Kako ćemo pobediti stvarno nije bitno. Mislim da... Ja daću mi jedan primer da posle tome kad smo u Brazilu, gde se to igralo u stvari, kad smo osvojili srebrnu medalju, isto, ja nisam igrao, znači svetsko prvenstvo. Posle te godine svi naši igrači su našli jako dobre angažmane u svojim klubovima, tako da nije bitno koliko daješ i koliko, nego bitno je da li pobeđuješ i to ljudi prate
i svet voli pobednike i uvijek će gledati da uzme pobednike, tako da mislim da je to najbitnije da pobeđuješ. Evo šta mene najviše oduševljava kod Nikole Jokića. Ima mnogo igrača, a ja pokrivam sportske događaje više od 20 godina. Ima mnogo igrača koji govore o tome kako su timski igrači i kako im nije važna njihova pojedinačna igra. Nikada nisam video ni jednog igrača koji živi taj princip svakog dana kao što to radi Nikola Jokić. To je neverovatno i nikada neće da govori o sebi. Uvijek samo o timu i tako i igra. Može da postigne 0 poena, ali će imati masu asistencija, a može da postigne 29 poena. Šta god timu treba, on želi to da uradi i želi da priča ne o sebi, već o svom timu. Praktično od početka maltene karijere imaš podršku porodice u Denveru, braća su s tobom stalno. I pa te... ne samo još iz Vojvodine, kad sam igrao, moj brat je živio u Novom Sadu, tako da sam imao njegovu podršku čak i tamo. Onda se preselio se sa mnom u Beograd, kad sam se ja, stvari moje druge godine kad sam se ja preselio, onda se i on preselio sa mnom, gde je bio sa mnom kroz juniorsku ligu, gde je porodica nosila, bila sa mnom, devojka je tada bila na studijama u Americi, ona je došla u Ameriku pre mene. Onda smo se doselili vamo i onda je ona se preselila na koleđ, ovaj što je ovde. Braća su se preselila, inače drugi brat mi je živio u Njujorku, u Detroitu i u Njujorku 10 godina ukupno u Americi. Preselio se sa mnom, tako da roditelji mi dolaze kad god, mama je sada stigla, sad samo da smo, da nismo gladni. Samo da nismo gladni, je taj je fazon u našoj kući, tako da mislim da je to jedna jako bitna stvar, pogotovo za mlade igrače, jer video sam, neću da imenam, video sam, mnogi igrači su traže se nekim drugim stvarima i hoće neku drugu veštačku, možda podršku, ali podrška porodice je nešto što treba da imaš. Teško je da to dobiješ zato što je puno stvari treba da se da iskombinuješ i da možeš da to ostvariš, ali podrška porodice je jedna od najvažnijih stvari, ja mislim, u životu. Ne samo u kluzi košarke. Rekao si da ti se mnogo sviđa u Denveru, šta radi Nikola Jokić kad nije posvećen košarci 100%? Pa, sada kada je u sezona, stvarno pokušavam sve više stvari, da se što više vremena da se odmaram. Ali eto, bili su mi braće od Ujaka, bio mi je čak i Ujak ovde, pa smo eto malo i bili napolju. Obično braća rade tu turističku obilazak i to. A ja sam nekako odmaran se, stvarno pokušavam što više da se odmaram, jer naporna je, dugačka je sezona i nekako treba mi taj odmor. Jokić u Denveru pravi društvo još jedan Srbe, pomoćni trener zadužen za razvoj igrača Ognjen Stojaković. Šta reći za Nidža, jednostavno vrhunski talenat, sjajan momak i ovaj... I lepo je biti uz njega i gledati kako stari odrasta i stasava i kao momak i kao igrač, tako da... Kažem, svo zadovoljstvo je s moje strane. U početku mi je bilo najvažnije da se adaptira na drugačiji način igre, da shvati koje su bitne, odnosno neke stvari koje on može da iskoristi sa svojim građom i telom i ovaj, da se usmeri u tom smeru i da se adaptira naravno na NBA ligu. Sad već jednostavno dolazi do stadijuma da je on ima svoju reputaciju, svoj status i ovaj, sada je sledeći njegov korak i u stvari to košarkaško sazrevanje i koje, da kažem, ono, svakim danom je sve bolje i bolje u tome. Mislim da je veoma važno, očigledno, što imamo Ogija Stojakovića iz Srbije ovde. Uvek je dobro čuti da neko govori tvoj jezik, bilo da izađete da naručite šopsku ili popijete rakiju, da imate nekog iz vaše zemlje da vam pomogne da prebrodite teškoće. Jer kao što znate, ja sam posetio Sombor prošlog leta. Bilo mi je divno, ali na kraju dana ja nisam Srbin, a imate nekog koji ima sličan mentalni sklop kao Nikola. Za nas u stručnom štabu je neprocenjivo. Od svih timova u NBA ligi koji imaju košarkaše iz Srbije, najbolje partije ove sezone pružaju Minnesota Timberwolves, za koje igra Nemanja Bjelica. U trećoj sezoni u Americi Bjelica ima sličnu minutažu i učinak kao u prve dve. Ali kako stoje stvari, postoji velika šansa da će prvi put igrati u play-offu. Jeste, o tome svi pričaju to pravo na košarka ovde. Znaš, vrlo je teško držati kontinuitet i fokus svih 82 utakmice, znaš, što i ti ovi veliki igrači i najbolji igrači u ligi se muče oko toga.
a kamoli ono, igrači poput mene ili neki drugi. Jednostavno, vidio si juče, na primjer, utakmicu su prelomili ja i ovaj mali Jones, ali eto, odmah, bio je egal neki, tu smo otišli na 10 razlike, ali eto, opet, morali smo nazad. Ali ono, mislim da će trener, ako na Bujem nastavio pružamo ovakve partije, da će mi dati više slobode. Opet, ja isto moram Bujem realan, u ekipi sam da je ovaj mali Towns, on je stvarno čudo prirode, jedan od najboljih igrača sada u ligi. Da li je to ono, nesreća po mene ili sreće što sam ono, u ekipi s takvim igračima, sigurno bi možda negdje imao više prostora, ali ono, o tome više ne razmišljam, jednostavno to je to. Juče sam prisustvovao u toj utakmici, dobio si priliku 11 minuta, 10 poena, nisi promašio šut, to je u stvari idealna situacija, ali pretpostavljam da je to veliko opterećenje kad igraš i kada treba da iskoristiš te svoje minute najbolje moguće. Pa jeste, problem je što donosi malo i sreću. Kada moj problem, na primjer, ok, vraća sad iz povrede, pa ono malo igra manje nego uobičajeno. Ali ja i kad sam na terenu trudim, ono, zavisim od saj igrača, znaš, zavisim od trenutne situacije na terenu, što je vrlo teško. Znači, da uvatim taj neki ofanzivni skok, da utrčim. Znaš, nemam prostor ni da igram s loptom. Ono, ljudi uvek me pitaju i, znaš, aj kao budi malo agresivnije. Mislim, ja želim da budem agresivniji. Jednostavno, ono, tako je mi uloga. Pogotovo sad igram malo i trojku. Idem, ono, po korneru, trčim napred, nazad i jednostavno, ako se namesti kako treba, ako uđe prva lopta, to je, ono, druga slika. Teško je tako držati kontinuitet. Ali, mislim, ono, jednostavno, ja sam shvatio, vidio sam, jednostavno nije do mene. I navikao sam, nekad je stvarno teško, ono, čovjek, onako posle utakmice, što se kaže, budem normalna sutra, ono, novi dan, idemo dalje, ali za vreme utakmice bude onako teško, jer znaš da možeš, ono, pripremaš se ceo dan, znaš kako ćeš odigrati, znaš šta trebaš da uradiš i onda tema te krene, onda moraš na klupu, ali eto, to je deo ovoga. Bitna stvar je ove godine da mi pobeđujemo. To je ono dosta što mi znači, igraću taj play-off. I volim da odigram te bitne i velike utakmice, tako da se nadam da će to biti okej. Ali ovde u ligi me svi znaju, ono, to se zna, uloge se tu, ono, što se kaže, karte su podeljene. I jednostavno ja sam to morao da prihvatim i eto. Mislim da je postao mnogo bolji igrač ove godine, je počeo sjajno. Nažalost, povredio se i pauzirao jedan duži period. Tako da mislim da još pokušava da prevaziđe neke stvari. Ali on mnogo znači za naš tim, zbog šuta za tri poena, organizacije igre i visine. Naravno i raznovrsnosti, može da igra na više pozicija, to takođe mnogo znači našem timu. Nemanja, mi ga zovemo Beli, se dobro prilagodio. Sve bolje je iz godine u godinu. I ja sam to video iz prve ruke jer smo zajedno došli. On je jednostavno vrlo pametan igrač, kapira košarku i uči različita mesta na parketu, različite stvari. A večera ste videli šta sve može da uradi. Na parketu, Beli je veoma nesebičan, sjajna osoba, može da poentira ako treba, može sve, da organizuje igru, šutira, dodaje. Van terena je super momak, druže ljubiv, razgovara sa svima, duhovit. Baš je sjajan momak, kada uđe u prostoriju, podigne atmosferu. Vrlo je iskren, dobar momak, svi ga vole. Uvijek je nasmejan, mislim da je to zarazno. Znate, sjajan je saigrač. On je jedan od onih za koje želite da budu uspešni, jer daje sve od sebe. Stvarno je super, a na parketu jedan od najboljih šutera. Razume igru, visoko koeficijent inteligencije, odličan osjećaj za dodavanje, veoma je zabavno igrati sa njim. Kada govorimo o dobrim šuterima, ti to najbolje znaš, da ne? Ne, on je mnogo bolji šuter od mene, on je baš dobar, talentovan je i sa njegovom visinom može da šutne praktično u svakoj situaciji. Svaki put kad šutne, meni izgleda kao da ulazi. Super, super, imam ono sa svima. Generalno, ja sam, mislim, ono, kroz karijeru uvek sam volao taj odnos u slučionici, pogotovo van terena. Jer na kraju dana volao bi ono danas da me ljudi pamte kao super saigrača, znaš, ono, kažem, dobrog čoveka, ne ono samo da gledam to kroz košarku.
Oni su momci, profesionalci, mislim, moraš da budeš profesionalac da bi ovde uopšte opstao, da bi igrao i da bi uopšte funkcionisao. Poštujem jer ono, mislim, oni momci prate i košarku, znaju da jako mi je treća godina da sam ono i igrao u Evropi za reprezentaciju, tako da ono, oni baš prate košarku. I jednostavno mislim da smo, čak da možda imamo i top 5, ono što se kaže, petorke u ligi. I ako ovi igrači iz klupe, zajedno sa mnom, Jamal Crawford, ovaj Mali Jones, stvarno imamo odličnu ekipu ove godine i mislim da ono, konačno ćemo ući u taj play-off posle 13 godina. To je velika stvar za Minneapolis i Minnesota, jer ovo je baš onako sportski grad, imaju sve živo. Kakvi su ti planovi? Tebi ističe ugovor ovog leta. Da li bi volao, pretpostavljam da bi više volao da ostaneš u NBA-u nego da nešto razmišljaš o povratku u Evropu. Postoji puno timova, ja bih rekao, u NBA-u kojima bi jako dobro došle tvoji kvaliteti. A pretpostavljam i da Minnesota bi želao da te zadrži. Da, pa mislim, ja sam ono restricted free agent na leto. Jedino što znam ovde u ovoj ligi je da sve može se promeni preko noći. Tačnije, možda mogu da me traduju dok sad obavljam ovaj razgovor. Tako da ono, ja sebe, tako mi je lakše da se spremam ono, dan po dan, utakmica po utakmicu i da imat ću vremena dosta razmišljati na tome. Cilj mi je naravno da završim, kako se zove, karijeru u NBA-u. Ali nikad se ne zna, znaš, ne mogu gledam toliko napred. Porodica mi ovde, svi su srećni. Ja sam takođe srećan, iako bi stvarno želeo i znam da mogu mnogo bolje ovde, ali jednostavno, rekao sam ti, prihvatio sam tu ulogu u timu i ako je to ono što će mi doneti dobro na kraju dana, okej. NBA život može da bude dosta težak u tom smislu kada imaš porodicu, jel? Pa, jest. Video si sam kako ova liga funkcioniše 6 meseci. Bukvalno svaki dan ti isti, nemaš vremena ni za šta. Mi smo na tom srednjem zapadu, pa stalno naputujemo. Nemamo ta velika gostovanja da budeš na zapadu 2-3 nedelje. To je možda i lakše. Ovako, stalno putuješ napred-nazad. I okej, mislim, to porodica trpi, ali jednostavno neka žrtva, što se kaže, mora se podnese. Ali, mislim, žena mi je, mi smo 10 godina smo zajedno, sa mnom je skoro moju čitavu profesionalnu karijeru, već je upoznata sa time i problem što je Amerika daleko, tako da do sad su imali samo bili roditelji, ranije su dolazili prijatelji, ali vidjet ćemo sledeće godine. Umeđu vremenu, u Sjedinjenim državama očekuju da će se trend dolaska srpskih košarkaša u NBA nastaviti. Samo pogledajte brojke. Ne mogu ni da ispratim sve igrače iz tog dela sveta koji su u NBA ligi. Teodosić, Miloš je stigao. Jokić mislim da je fenomenalan. Nurkić, očito mnogo visokih igrača. Kao što sam rekla, volela bih da sam mogla da vidim taj tim sa Draženom i Tonijem, Vladom, Danilovićem, Đorđevićem i Bodirogom. Volela bih da sam videla tu grupu zajedno protiv Dream Teama. Dream Team bi pobedio, zato što je to najbolji tim ikada napravljen. Nijedan tim nikad neće prići tom timu, ali je to mogla da bude kompetitivna serija. Nemam trunku sumnje u to, do 4 pobede, bilo bi vrlo zabavno to gledati. Mnogo dodavanja, mnogo kretanja lopte, jednostavno sjajna košarka, prelepa košarka. U vašoj zemlji igra se prelepa košarka. Your country plays beautiful basketball. Yeah.